svi ste radili, svi ste u svako u svom u svojoj pesmi i u svojoj emociji bilo je stvarno lepih, zanimljivih izvedbi. Sad morali smo da odaberemo šta ćemo, to je takva su pravila. Mi bi zamolili generalno ovi što su prozvani, znači prvih šest, da ako nemaju ništa protiv, ostanu posle podele knjiga sa nama, da popričamo malo o nekim detaljima, desetak minuta, šta bi mogli eventualno da iskoriste za sledeće takmičenje. Generalno, kao generalno, bilo je, hajde da kažemo, previše možda nekim mestima preglumljivanja emocija, negde nije bila toliko tačna, više se negde išlo na gestikulaciju, što je sve naravno ispravljivo, samo treba da se radi i da se posveti pažnja tome. Drugo, generalno gledano... Oni jedno čekaju da čuju koje je loša mojde prezina. Da, to što kaže ovaj kolega, da je samo pravilna analiza, ne pola, ali tri četvrtine dobre recitacije. Da se vidi kad treba da se glas manji, kad treba se poveća, kad treba se bude nekako tužan, ne treba se glume reči, da se nekako prirodnije to iznese. Da, koliko je opasno... Oni su deca, pa minimum stavlja. Eto, to je neki glavni utisak, naravno, generalno je i taj utisak da su deca mnogo talentovana i da ih se zaista zadovoljstvo slušati, posebno one najmlađe. Eto, Bože zdravlje za sljedeću godinu, svi oni koji ne prođu, tako da se... Da, koliko... Da se insistira malo na prirodnosti, da se ta emocija smanji, to pevanje, to glumljenje, tako. Ima to pevanje, to preglumljivanje, ako ga kažemo, to je otprilike isto toliko pogubno kao i ravnost. Da. Znači, i kad je ravno, i kad je previše, ako je svaka reč naglašena, ako je sve, onda se gubi se ideja i nekako spisa. Dobro, e pa ovako, da krenemo. Kako smo, dobro, jedan, Anđelija Jašarević. Tu nije bila dilema, Anđelija, bila si odlična. Esma Cosko. Stamenović. I Đorđe Tričković.